Teniski klub Sol 022 iz Šida i Teniski savez Srbije organizovali su minulog vikenda prvenstvo Srbije za dečake i devojčice do 10 godina starosti. Kao i u sličnim prilikama, Šidski teniski klub, koji postaje sve prepoznatljiviji na teniskoj karti Srbije, uspešno je organizovao ovo izuzetno zanimljivo takmičenje. Veoma smo zadovoljni sa organizacijom i sa uspesima, tako da možemo da kažemo da naši učesnici su uspeli da prođu u muškoj konkurenciji, da dođu u glavni žreb, tako da Kovljen Mihajlo je bio u osmini finala, dok Filip Đokić je igrao finale na veliko iznenađenje, pošto je najmlađi u toj konkurenciji. Za njega je to naravno veoma, veoma veliki uspeh. Što se učesnika i učesnica tiče, bilo je zastupljeno iz svih gradova, iz gotovo najuspešnijih klubova i akademije iz Srbije, tako da smo zadovoljni. Kao što se i očekivalo, u finalnim dvobojima našli su se najperspektivniji mladi teniseri Srbije. Kod devojčica Dušica Popovski iz Pančeva ponela je ovogodišnji naslov pobednika, dok je kod dečaka slavio Aleksa Mirković, koji je u finalnom meču savladao Filipa Đokića, člana teniskog kluba Sol 022 iz Šida. Utisak mi je jako dobar, prva sam u Srbiji. Mislim da mi je ovo poslednja desetka, možda ću sledeće godine na kup Nada, a 12 se ću ostao. Ovo je stvarno jedan od najboljih turnira koje sam igrao i najjačih. Ovo mi je poslednja desetka bila, sledeće nedelje je do 12 godina u Rešidu i tu ću isto igrati. Do kraja ovogodišnje sezone teniski klub Sol 022 iz Šida bit će domaćin turnira druge kategorije za dečake i devojčice starosti do 12 godina, koji će se održati u subotu 20. oktobra u Šidu.